da pojedem. Kaže jedan čovjek, peva mi iguana, šta će si je? Šta peva? Iguana. Pa nego šta? Šta drugo ne peva nego iguana. I ti jebo ti paski armati, usta. Kako on ne biće? Obožava ovo da radi. Ne mogu da pobegnem. Pa on baca i flashe da poši. Nest. To već nest. Puno, dobija sam čovjek. Minus 400? I ja isto. Ljudi moji. Iako ih 17.000 neće doseći. Bole, gledaj kakav spod, aj trči be. Ajde, bole. Nemoj spavaš, be. Gdje, trčim. Be. Ajde, daj mi Mac 10. Ti i ja vodim u ekipu, dobro. Ajde, be. No što mi peva iguana, ali idem be. Nemoj da si bejter jednom u životu, ajde. Sad ću da skočim ja under u zadnjem momentu. Da se prevodi situacija. Ne vidim ništa, ne vidim ništa. Umeri su u sportu. A, umeri u sportu. Nema, ne mogu ja sve sam da igram, ubio sam sve. Imali smo i do momenta kad nismo ušli apsu. Imali smo i do momenta, gospodin koji je boss. Pa druže, ovo igramo protiv Aragorn, gospodina prstana, znaš da ima... 90 i čovjek od 50. Nikad ne možemo, Bogdan i ja sam. Ovdje mi je započeo. Da ima preko 100 damage, ne bih vidio. Ajmo što? Ade. Ade, ajde, vodi. Ja verujem u HL-o sa igrača, ma neće. Ne verujem se u HL-o. Love, tako ti neću. Da smo mi svi struggle. Da si ekipa nije izdala. Bravo bole, to je bio poduhod života. Bravo. Šta radi sa igrač moj? Ti se pogledam za igrač. Kar, dobio glavu, desim da ima. Jedan ti je lov, da znaš. Daj ti mrtvi tu lov, sigurno. 20 kata. I zašto ti je? A možda, što se on krije tamo iz? Cijepo ti možda. A gdje što? Ne može ja moji grčak iskovačiti sam dig. A moraš, pogledaj, ne bih. Mi ostali smo loši. Pogotovo kukane. Praš. E, kukane u vojci, ono druže. Trebamo jednu 3 sate privikavanja. Kukane, zaprati me da. Popaj mid. This is what we have been looking for.
Stavim se. Gadaš. Stavim bombu i priđi vam. Minul, leva strana. Kaži što se koješ da izađeš. Pacaj. Drugi. Opa! Plata? Plata, plata. Da. Evo, ubio sam romantizma i to je to. Ali kralj Aragon kad se bude probudio. Pa koliko na ti imaš plavu munju? Zbog toga je Čale napušavao danas. Meni je munja propala, zato sam i propao igrač. Evo ti gdje imam flash jedan, ubi trojicu tamo. Bar. Oooo, pobudio si ga. Kurt. Ja pogađam ovaj. Dva ram, bez ders. Kako ste vi igrači? Samo što bombu ne imamo. Ajde, gdje se rode, kada ti igram? Ajde, možda sad. Info, gdje su? Evo mi info, nađi ga. Tako znam. Možda je mid, top mid, možda je TT. O, Vante, da on se traži, vidiš da nema on džaba u sliku. On jedino da je u palatu, brate. Onda može lako se nađi, ne bimo u sliku. Bebe, kukaj mi kao še uvijek. Uff. Pa da nije moja. Mora da je. Kako se igraš? Čekaj, ti možeš ovako. Kraja sa njom. Ne možeš, ajde ti drugi telefon. Da, pala se, nema što. A? Daj mi drugi telefon, lakše mi drugi telefon gdje me. Šta ti je? To si prodala? Ajde, doći će boja kola šta. Znao. Dušt. Ovo, kokana. Sad si mi dao dikovi života na sljedeći put. Zajem, dragovlju ubijamo te zajem. Bomba, bomba. Ko je bombaš? Ubi Aragona. Hajmo Aragone. Neću nešto kolaz, neću nešto kolaz. Ja sam jedno jače nego ikon. Drži, ovdje sliko sam ti. Da se smiješ, bre, pa ne mogu da dođe. Sve se to. Pa. Aaaa, ne mogu da dohvatim. Zapaj, zapaj, zapaj. Imaš sliku u telefonu šifre i samo prekuci je malo ku na što ide i to. Evo ti, ovo je šifra, sliko sam ti. Ovo, Clef. Q, K, V, C. Prekuci samo imaš u tom telefonu sliku. Sve. Da. U tom staru, da, da. Ušao je ligu. Evo.
bacim old school. U, brate, rampo, šta je ovo? Ne! Sreća pa istekla runda. Inače bi ti sad kupovala pušku. A zbog čega imaš ovaj pin? Ti to nešto zgličalo pa ti izlazi u chatu ili si sam kuca? Ako si sam kuca, onda kaže da je bolje zgličano. Eto, zgličalo ti 100%. No dobro. Šta? Bomb? Ja jedini ovdje imam, brate. Gdje nisam ja siguran s bombom. Presu ruke, imam da bukla ruke. E šta bi koliko je na radiju da znam da vidi još. Andr Kvalac, brate. Bravo, Kristina. Ti si neče. Pa da je pogledao. Default jam ide. Uz ove primit. Konektor. Taktičko povlačenje. Trči, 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 brze, brze, brze. Konektor na epe. Ostani tu, vratit ćemo. Aj sad agri. Moje ne. Sa činom i ekipom, blindiranim džipom. Ne, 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 crkavam. Samo Marko život i stil. Dobro si još i da čučeš i da ideš u nas. A jebi ga, nisam je to, to je intermediate. Hvala. Hvala. Hvala, da bi ozbiljno oružje. Sve po naređenju, ništa nisam pitao. Ništa nisam pitao. E, moj pokam. Idemo s ovom. Čemo. Ništa. Kristina, reši. Sada rešim. Ajde, bre, uruš. Onako deb, kao, debuješ. Idiot, jer.
Snimamo njegova mači, ne znam kako. Daj mi smoke, nemaš smoke. Naš najgrač koji ima divnu bombu i otišao. Vrati se s divnom bombom, Kristina. Daj mi divnu bombu. Ja sam svoju radio. Zapavio se u licenci. Pričaj. Komando, mi smo 5 na 3. Smoke, bez sve. Mislim da ti nije dobro da idemo tamo, ali... Ja, ubi me penis. On nikada preće. 83 od 3. Ja sam ono hitao sada tamo. 83 u jednom. Artiljerija zakazala u ovom, brate, meč, ovoj rundi. A na artiljeriji znamo ko je. Ovo je, ja mirno bacače bi ti kupio. Pošto ti imaš dozvolu za to. Prodi to. Prodi to. Prodi to. Prodi to. Prodi to. Ajde mi se smijete malo, stavio pe. Smokam ja tete. Nemoj, čekaj da poginem ja da mogu te gleda, nemoj da umriš pre mene. Pa što sam, ubij se, ubij se. O. Sebi ki. Buši, aha, buši. Prozor, dečko. Levo, desno. Šta kuću, po njemu, zato je. Ne. Tak mi drži, pojim sad. Dugo je. Sve te. On je pod molotovom tu, Kristina. Hvala je no scope. Da si no scopeovala lika u konektoru, dobila bi energiju. Dobro, da. Jeste, pa ne tako funkcioniš. Retrogradni Merkur je sada, ne možeš, ti ubiješ trojicu. Treba nekom puškom. Evo, ovdje se brukom. Nemoj da umirati. Treba je bolio da ti da neko jako pesu. Neko jako pušku. Eto, friendly fire u ekipi. Ne možemo mi da umreću. Ima duge cevi. Sada da mi izvučim ja sve bombe. Tako ti ćeš. Šta radi Kristina? E, ma ja sam dvičar se kako. Street. CT vam je zadnji bio. Gde? A nije li bio CT? Da je bio u kitchen što te ubio, ja sam ne dobro. Ma da li? Bravo, sad igrač. Dačko se ne zajebao, ne bio. I ovo igraš, ti imaš želju u očima. Ej, boga da neko mi zapika. Pes. Nešto jako. Pa nema što skraćeno pop. Nemam, brat, nikog tu bacim to. To nemaš skin za ovo duš. Imao sam nekad. Sve sam prodao bio, da kupim igrice. Ovo je vojno, 10 cijena dne šako radi. Vojne, aj flash i uđi tamo i ubij ih sve. Ja ću flash. A bez ti ga bat.
Uložio sam druže 20 dinara od tebe i ti da nisi ni ispoštovo. Nisi ni pokoštovo. Ne, šta da? Dešava se. Lakše mi, pošto smo svi zaginuli. Da sam samo ja umr, bilo mi je sramata. Pa lako. E, idi, taj čovjek je isi. Nemoj da vrata. Nemoj. Nemoj. Dakle, dakle. Lajk. Sis. Ha, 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 ha. Dvoje, jedan upoznanjeći. Sada sam milicija, jedan iz moje struke to. Neko mi ukrao AWP i odnosno... Ajmo, koliko je na akcija Vihor? Operacija Iguana. 150 se okolina. Patiš decoy na i sibe. Pipa sam ja to. Ja veram do sebe. Iri mid. Ja sam baći bombu naslepao. Popio oči. Ozbiljno. Ja baći kroz smoke ovdje. Na radar sam bacio. A što ste pustili B? Lik, evo nemaš. Marketo bio je. Ja kažem market. Neće da priču. Neko. Prlje veš po tepih, mi smo tim. Rampa. Ne može! Zapela ti glava. Pokana, budi se. Nema ko, gledaj. E, Kokana. Sad će Kokana da... Da izgađam bombu, odbiraj se. Ajde idemo eko, da ispušamo nešto, rampu, mid, bilo što. Mid, ajmo mid. Ti ubijaš dvoje, ajde. Go, go, go! Vidno to je. Vidno to je. Ne vidim. Bravo. Imaš ih. Bože. Jebiga. Pare šlati.
piramid. Ne budem samo na B. Ti ja B, a? Hvala. Ajme. Hvala. Pes mi je potišao. Pazi šoru. Ima ramp, ima ramp, ne znam šta je. Jedan smoke window. Ali malo je to, ne znam. Uj, ima mid, ja to. Ja mid dvoje. Na vidim kroz. Mid. Ne mogu da pikam da. Padrom, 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 low. Ali još sledam. Pa ne znam su ušli, pošto prošli su to. Short ili ispred kana, ne znam, ne mogu se to. Short, ušu leder, ušu leder, ušu leder. Može Dino palata, ne znam, prosto se čekaj. Sound muted. Sound resumed. Bomb has been planted. Bitch. Jeftika. To si umro, bre. Jeftika, sigurno. Kiko me server. Izvinjam se. Server. Drako, šeše, do poro dva daj. Ale. Flash mid. Pauli topa. Mnogo loš smoke si dao. Mogu da priđu. Smoke on. Jebi ga, izvinjam. Drugi AWP na midu. Evo ti. Bro. Mrš! Mid bomba. Imaš M-ku i AWP tu u windu. Dalje mi. Gdje? Maska B. Pozirajte. Wow. Kako tužno. Kič. Šta, isključen zvuk. Ja ne čujem. Ne vadi se. Šta ne vadi se? Čer, tu bi mi sad se izvadi. Ali neću, aj neću tu bi. Loš si. Katastrof. Sram te bilo. To me ne vreće. Da mi možda spomeneš majku, oca, pa ajde da se štrecnemo. Balen. Ni to se ne bi vredio, ne znaš ih, to bi napomit vređalo. Ja forsam, igram na neznanje. Ti si na mood, a... Kampa. Smoke, ali pa ne bih tako. Smoke, ali proza. Ima top mood. Onako mi vlada pala, što je. Pala se pon. Ti koji je tu došao. Sad ja imam ih sve.
nam odmah bude lakše. Budala. Ipsilon se ne zajeva. Ovo Ipsilon je ipak bolji igrač. Ima je prvo dužu cev. Sada što nema skol predata na ovoj strani. Klikam iti. Kako nemaš? Ja nisam bacio. Ja moram da bacim skraćenu papuku. Pa daj, opalio sam te, bra, ne javaš pa. Ja smoke in. Ubi me, kraj. Short će me još. Ne, ispred kona pa. Short. Short, short. Ovo short, još short. Rampa jedan. Rampa jedan i bomba prema B. A, ja sam stio za mene, brat, na radar. Moj. Ola, idi ja ovu. Ma što sad to naređenje? I zašto je prijem naređenje od tebe? Ti si meni ubila, Kristina. Ušli sad. Prije si jelite sad. Dobra, te ušli su. Dobio sam pojačanje u vidu od žatluka. Na dva sta, ajde. Za malo, ajde sam, nema, ajde, bože, mogu. O, Jatluk, šta ti misliš ovom gejmu? Bravo, kokana. Kako si zgodić? Hvala također. Kako se ide Nemac, pa kao? Da li gotiviš Nemačka pa si ušao na VPN ili znaš da pričaš? Ono što bi gotivio Nemačku, ono, ništa dobro, ali ništa donjeli. Pa realno. Samo rat. Pa misli da li je fašist? Pa moguće da je fašist. Na svastiku ste povjerani na grudima svoj vas. Opet dole ide. Garantovano. Idem sad. Ima mid. A pa, čovječe, ima dva KP-a. Kurek, smoke, pađi šar. Leder. Brown. Dva HPN likim. Časno. On je ovo ispod vidu ili vinu. Ili ispod ili vinu. Čuo sam jako što je. Ili sam tamo. Ispod vidu nemaš ništa. On je ovo vidu. Daj lovu u džungli. Nije HP. Bravo. Sve me bušio i kretem bre, bolesni bre, jebim te ljudi bre, šabanska bre, jebim te ja. Znači, ko sam ja? Ima stone da pikuješ mid bre. Šta gledaš koliko, evo ti pušku, ne drži pušku, drži pušku. Drži pušku. Ništa. Ne, igri. Kako bi ti to skraćom pao, koju sada imam, nisi svestan. Evo ti Kristina flash, pomozi tamo drugarima. Gear up. We aren't going on a win.
sigurno tu više nego ti. Pa, ako te ja sad bacim molotov u noge, nećeš pomogniš više mene. O, Ypsilon jak igrač. Sada dam report. Daj, ubit ćemo lik, jebeno. Pušu džungla in. Džungla in. Do zadnja. Da. Možda je lov. Nije. Vidim. Da. Ej, jebeno. Ah, mrtav tajnik. Biće bolje, imaš jednu bombu. Tako je, bre. Pa dobro, nisu baš bile lova, ali tu. Kokana, bila je jaka rundova. Dam Ypsilon glavom, nisam ga vidio. Ili sve kako istrčao, bre? Ne pravio kratko. Vidio sam. A više ima. Ajde, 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 imamo i... Koji si ima? A, uf, niti ima sigurno. Ne vidim. Ne nismo. Što korično mi ne vidim? Može da priđe, ko me je držim šarke? Može i šarke da priđe. Da, jedan low. Kojih je preživao. Andar de lača. Imamo Eps. Mokali su nešto na B? Andar, ide Eps. Mislim ime lojak. Nisam znala da je toliko brzo. Short, short. Eps. Da. To je short, bre. Ubio ga, ubio ga već. To mi ubio što je. Zar sumnjaš u mene da ga nisam ubio? Ja nisam ubio, ja sam to vidio s tvojim očima. Kada si drop? Ja mogu da svedočim na sud da si gubio vojne. Tako, tako je. Vole, ja ću palim pošto sam prvi. Ratni zločina koji te nikada je služao. Ne, igra, igra. To? Igra, grešni vas. A daj mi jemku. Či idem pumpar ljudi. Migi. Carry ovaj game, 29 kila. Aj, dobro, šta se ovo je primjerio. Ja pa... Sporo i pamet. To je naša slabost. Brzo, brzo, brzo. Ko peva brzo, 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 vojne. Mislim da si je dva. Ništa under. Oni ća. Ajde, ajde, ajde. Penny, mnogo jak igraš, ne mogu. Opet friendly fire. Bravo! Što ne mogu da predam ako neko nije abondovo, šta ta glupost. Oh, bože. Nisam vidim se ovo, pobedili smo. Jao. Šta ti se ne sviđa, bre? On je jurio da ima što manje plena da bi posle stigao da krije. Aha. God je Bogdan poslednji, to znači je bilo dobra partija. Nisam imao neku želju, namešao sam majci Wi-Fi na telefonu. To mi je bilo zanimljivije. A moja majka, hvala Bogu, ima dva telefona. U 12 uveć. Da, pa moja majka ne spava. Dva telefona u 12 uveć. Hoćeš da zovem majku sad? Majka! Ne maltretiraj ženu, molim te. Evo, svi pored gleda televizor drži.
Šta ti misliš da nam spava, da on ima 100 godina, da majka mlada? A druže, pa je zato što mišli, jako? Ne, ne znam, ti imaš neke, brate, kako se to kaže, brate? Kako se kaže, Uroša, to kad nekom misliš nešto nekome što ne znaš? Što je zgugram to? Neki anđame. Primorans. Sada ideš da spavaš? Sada je pola 6. Slušaj sad, ustajem. Litra higijena, pijem kafu, Bogu hvala. U pola 7 me čeka kolega, tačnije za vas dvoje demono. Vozi me do posla. I tu nastaje komedija. A Jankija će biti? Ide u Pančevo. Što u Pančevo ide? Imaju radovi tamo u kasarni koji ih ne. Šta će ono da radi? Vraćam se za 2 minuta. Ne znam šta će, kuva kafu. Čali sam, tko znam. Jel igrao Jafog sada? Šta? Jatu, boj ga, ti svi ko reći je rako. Ovo je Jalutka. Reći ćemo Jatluk. Jatan, što znaš. Ođo, ođo. Njega je neko muvo. Čekaj da ga muvam, mislim da je muvo opciju. User was moved out of your channel. On je siše kod Dragon Max Winning Coming. Viš, connection time 3 sati 54 minuta, idle time 3 sati 54 minuta. On nije progovorio kako što... Ne, neko nam ga je donirao. Sad sam ga donirao. Sad će da vratimo mi peče. Da vidim. Ja mogu petog. Bog zna ga muvaj ljudi, sad ti ispika ljudi. Da. Zavedi ga nekog. E, sad ti. Ajde, će se gledamo. Bye bye. Lekana. Insufficient permissions. Buddy disconnected from your channel. Evo to da zoveš, prosim. Sam. E, pa mi imamo stanu sobu. Če duđa se dobriš. Channel switched. Buddy joined your channel. Da se nabriše da blejtu. Buddy left your channel. Channel switched. Pogo smo jaki, ovdje bila i stavna soba. I tamo ti spiki jači. Hedija pik. Ja mislim trebam da vas napustim u ovom trenutku, te ne mogu jedan išao vidjecu. Bye bye. Ko nećeš? Očekaj, ima petog, a? Ko je peti? Peka. Ako je peka, jaka ličnost, ja ću ostati. Ako nije... Ne mogu. Čovjek ima Hedija pika. Hedija pika. To zvuči bosanski. To ne postoji, sigurno. Pa jasne. Čovjeka pita nas tim profilu. Tarik. Tarik, Bosni, Hecegon. Čovjeka pita me neke jake stvari, samo odući. Ti ga zna karabu bosanci. Pa rekaš, vidiš ti ima Sting grupa Bosna. Če da pošaljamo ovo karabu. Da se pridruži. Kako da šerujem ja sve to. Može da kreneš istina, ako su svi tu. A jesu. A bole li? Kako nisam tu? Ma bole da li stara. Ti si vođa ekipe. Ja sam vođa ekipe. Ovaj brat ima TeamSpeak, nema. A vi ne vidite što sam na startu. Upašili ste se. Upašili ste se, brate. Da je ušla Aram Sreis, bilo bi kukanje. Samo da znate, tu ni izlazi acept, tu da se mu baci. Dalje pitanje je li Peka ima izbika. Peka mora uđen ti izbika. Ti neko dovolj se će da pitan čovjeka. Da, evo da kopiram, bojno je kako se da stavim bosancu na snimu. Nemojte da mi banujete Ancient. Evo. Mrš! Nije peka. Thank you.
Nije stigao da mi odgovara i krenuo meč. Kaže di majstru. Moću, to sam krenuo da pišem. Uroše, popravljam mi trenač, više mi ne srce onako. I mogu da skidam igricu da ne puca, ne pukne internet. Za protok me ne zanima. Neće da ga merimo, tako da... Ne treba. Idemo, mislim, idemo u 9000, da mi se ne sviđa. Sad zanima, zašto se soba zove Paradise? I zašto niko ne priča o tom? Ti ima onaj Paradise, brate, ono Serbian, kad je snimao pesmu Mali Paradise. E, da, bro. Ja sam bio mali tad. Ja sam volim Paradise, zato se zove soba. A, logično. Ali nije sezona sad, kako možeš sada da voliš. Topska salata. Hello. Da li je to... Naš sa igrač? Yes. Kako se zoveš, predstavi si, dakle dolaziš? Daj. Šta šađeš nam pevati? Ništa, bogaj. Kako si iz Bosne ne pevaš, ovo je Zvezda Granda. Ja. Šta ti je navjelo da igraš ovu igricu? Pa eto, onako. Da li igrao tvoj roditelj ili... Da li ima starih brata koji igra ovu igricu? Ovo je ne. Na Night in Speak, ja ga lepo izbacim do sobi i sam sreći. Ali ja ću te da drbiti nevijek. Ne moraš da napinješ odmah ljude. Pa ja sam trebato s čovjekom u timu, mi ovdje ratujemo protiv Rusa i Ukrajinaca, mora da znam nešto o njemu, da se zbližimo. Možda budemo učuvali sajt zajedno, je li tako? Gdje šta? Volim ja čuvamo sajt zajedno, ovdje isto. Tako je, B. Ajde, mašala. Koja ideja? Nema ideje. Gove ruke. Kristina upropastila sve. Aj, sada je polka. Aha, onda je polka. Bež, daću ti glavu, Uroš. Ode, mi. Dobio sam ipak je glavu. Bomba, žord. Ja vam pistolj, on ne radi, druže, a svoj mi dao skin, tako da moj. Vi ste mene poslali sa čovjek, imam 50.000. Aj, pusti da čovjek igra. Aikid odbro noža. Trebao si single leg da mu udariš, vati, kad si vidio da ti prilazi nožem. Ovdje mi je policajac, on zna te stvari. Let's push me, dajde što pred se završiva eko runda. Eh, trči. A zašto eko runda? Zašto se predeš? Fokusiranje banatski kačkovar. Ne. Aha, a ovdje već. Tako da toga, ovdje već. Samo je sova, ako se sova, sad trebamo jedna ruga da se ne bude. Rampa. Dobro. Dobro.
Ne vidim. Puš. Kako si ga džukovao, pa ti si američka fuck. Pogledaj da odigram solet. Uzem AWP. Novak, Novak, da neki da farmaš B sada, Novak, verim, još mi Novaka. Evo ti. Ne, mi ja jebok, imam. Sad ja ti. Ne, ti ćeš da igraš, družina, da ću da igram Novak. Uzem šlem. Šlem glavu čuva. Ja vidim ništa. Ne znam što. Napadnut sam, napadnut sam! Šta ti radi? Prešu kuli jedan. Pinku bomba tamo. Jedan banana, jedan pul. Dup. Gar. Kako si ga ti ubio, Boris? Tajne velikih majstara. Ma smrdo! E, nemoj, meni nije strano da te ubijem. Stvarno si neće osjećati loše. Mogu ti ubijem čovjek dva puta i izađem. Izvijem 1000 bodova i onda spam. Aj, nerviraj se još malo, volim. Ko se nervira? Ja ti samo... Postavljam uslove, brate, koji će se desiti ako nastiže budeš agresivna. Ja agresivna. Friendly fire piše u chatu, pa ne znam. Ne znam ja. Ja ne znam. Ma ti si slep. Nisam. Ne, smoke. Tini. Au, au, čovjek ga report. Radi psihe, radi psihe. Počio dolo sajt. Dob. Bon. Moro što borbi sa duhovi. On dal. De? Sajt. Sajt, ja. Od buret. I starče rakiju. Nisam stigao ti su tom pušku. Imaš negiv? Daj. Ale šta probaš? Evo ti zusa. Da nemam pare, brate, šta da radim? Ajde, reci ti meni. Jel, koliko ti meni ideš na živci, druže moj? Pa druže, no imamo, igramo nešto oko rundi, moram da čuvam. Jednokratna pomoć se ispraćuje samo kraj mjeseca. A sad se dvije. Bravo. Rešio me, rešio me lik. Pazi, ti imaju negiv sad. Izgora 111.75 milijara. Pazi. Oni su zbunjeni bili na B. Da bi bilo ovako poslao šamutje na ih rešavati. Evo. Uzim skupe da primogim. Sad pravimo mini odbor za B. Ne! Pa Uroš i stere... Uroš i kada si rođen? Kada si, koliko mjeseca si rođen? U maju. Pa ti si stere od mene, morate slušati. Trojcu. Daj, skup da ti ne vrši. Dođi ti budu da ja prago znači. Bravo. Mislim da je mid jedan prišao. Priđi, priđi. Priđi, priđi. Imam bomb.
Vidi, vidi. Hvala. Ču da je zagradim. Scout. Grenade out. Mnogo scout. Jedno je malo ja da se brukam sa VP. A što troleš? Više nego ti. Evo ti, evo ti flash. Evo ti Zeus. Move it, move it. Neko je ukrao Zeus. Veki, veki. Hey, baby. Try kill list. Stop here, stop here. Ja sam svima dao 47, 30, 30, 100. Šta je više da radi? Da tank nemam da puca. Ajmo sad malo M4 L4. Ja mi pušu. Bravo. Još jedan. Ubi ga, ubi ga, mid. Ode molot. Da, je lik je kod svojih klubenica dole. Na sekund. Water lemon. Water lemon. Water lemon. Kupite pribor za demontažu bombe. Šta? Čekaj, to bi bilo mnogo zajedno. Čekaj, kojotski. Kojotski. Ja sam s njima pravio čudo. Ha, frate. Samo ga izdao Ryzen. Male mi. Ne vidim se da radi. Ne vidim se da je vratila. Daj boost. Daj treba. Ja jebete crep gore. Udara u glavu, nešto ne vidio. 3 sekund meni da može help praću. Ja vam gira. Ti ga pušao. Pram, ne ide. Kao pa ti ga pušao. Pogleba na bej sajt plašicu. Aww.
Traj, bomba vam je... Eps, gore. A ovo, brat, me dominira, stalno u glavu. No scope, no scope. Može, ubrej mi zbog ošta. Ovo nema slušalice, Durez. Mid, no scope. Vidi ga što radi, lijepo. Prošlo. Bravo. Kako je vrstvo. To je moj drugar. Ne iskustvo. Živimo preko sela. A, ubeo ovo, brad. Ja ne vrlo. To sam je put surušio onako. Ovo je. Vinja. Ide poši. Mene pogodiš rikošeta. Aj, samo stani tu, ih udvojimo. Zapališ ti se. Ja ću ostati ovdje, kao mamac. Našao te. Ja i ti, i ja. Druže, dum metak. Moje metkovi eksplodiraju, pa ti vidi. Sad pravim opštu klanicu. O, Bože, stani u redu. Kada će ti biti kristijal onako vikar da eksplodira? Nemaš odgovor, a? Da me naučiš da igram. Evo ti puška. Bila mrtva na vreme i gledala mene kako dominiram drugom rundom. Sve znaš. Sada guraš iz bloka, si me jako, ali nisam mogao da stignem. Druže, kako bi gledali bus na stojiću? Bus. To je to. Boj, šta kažeš? Pa, umri više, jebem ti. Nema pisao još takve stvari. Ajde, dobro je lov. Au, guber je jak. Guber. Moram da ga repartim. Bravo. Ne vidiš što radi dečko s puškom. Šta neko zna? Do kraja. Ajmo ga lik na sajt. Ne kupiraj se. Do kraja je po nešto. Pa ne. Lovačka. Svojim ideš na divlje svinje. Proverno. Mislim da to surovo. Pa nije surovo, to je lovačka.
Znači, viš treba još. Mene ta puška ne radi. Pa i sad? Evo vam drop. Ja primam samo negi ovako imaš. Neka, nek igra to Kristina. Negi, sa skinom, pa to radi bolje. Ne bolje, to bolje. I to za onaj zlatan skin što sam ti tebi prodao. To prodao, zoveći se. Brat, peste, ja, idemo jako na bre. Ti bolje, ne možeš. Ajmo, peko. Ne vidim. Ne, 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 dvojice imam je bolj, kao. To nije hit bio. Kolje ga, Bogdan, kolje ga praći. Ja mislim da ostao na sajtu. Ipak ne. Ipak je to greška. Yes. Ja sam isto mislio da je on tu ostao. A i dečko je pameti nego što je zada. Jebi ga. Jebi ga. 50-50 je bilo. Kako sam se ja šunio, kako sam ja preživio ono. Postao sam kao Timo kad kliknuo onako da ne stane. Sad ću da ne stane. Sad ću da ne stane. Sigurno što bi sam bađao smog sebi u glavu. E, ona, ona se zove Ninča, zato sam ja policiji. Dajte neku buku tak. Evo mi glavu. A što ja ću samo vidjeti to? Kuća, skoči ša sajt i odiš CTB. Ne. Ajde samo svi ja psi izrašam piti to. Idemo biti, je vrušijem bombu, ja se pitam. Tebi život prođe u ozbiljnosti, Kristina. Malo moraš da... Sve, kubi kokošku. Ej, short. I piti jedan dođe. Ali, ispušajte taj put. Napredio, napredio. Neki mogu se to. Vidim. Ja, dačko, brz se. Taj, taj, taj. Odakle, bre? Short, short. Pa nek' je ovdje! U sajtu, u sajtu, skroz. Urošem, morat ćeš ovo da vidiš opet posle. Snimit ću ti. Se boga ne, gledaj ovako. Opa. A ti imaš kajta, daj mi to, ja ću ti dan kaoš. Pa ti si moj vrat. Izlazi me i drža. Dobro, ovako smo udarni tandem. Izlazi sektor u gradu Forte. Izlazi. E, jebih. Ti imam 4 kill. Mislim da te zaklao, brat. Drži bombu, ja igram Dikoja. Pusti van tep, pusti van tep. Ajde. Ne, čekaj, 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 čekaj. Dobro. Izgubio sam pušku. Jebi ga.
Pa brate, vi si. Imaš pušku levo, imaš pušku na pravo. AVP, AVP tamo, AVP. Levo, levo. Eno ga levo. Hacker tamo, Blade. Pa ima se kalašku na nama. Pa nisam ga našla. Kako, skoliko su hackere da nabavimo na crnom tržištu? Evo ti, gdje si? Ne, ne, to ja samo zbog Uroša. On je kao mali imao hacker, tata mu kupio. Ja imam svoje zanimacije, ja sam čovjek od pumparke. Moram skraćenu papuku da gasim se. Podsjeti me sve kad završim. On je sam sebi bio, kako sam ga navukao na majmuna? Ajmo B Uroš. Lovi je B. Paš. Mik. Half lick. Bro. Ja se prijavim. Ajde dođi. Misliš da je ušao runjici možda? I ipak da. A što mi moj saigrač pucao? Saigrač je što radio? Čovjek ima AP, uhvati ga na iznenađenje. To je to. AP, a ništa. Ha ha ha. Pa ti si nerealan lik, šta ti trebaš? Ja treba meni ovaj prilog. Ja imam spawn za B, ja njih imam. Sve je vred. Evo još jedna puška. To je sve što mogu da puška. Si dao Kristini pušku. Pa. Ti znaš taktiku, znaš znanje. Šta je dječaci? Pa dao si normalan, dečko. Umri, umri. Umri. Samo na skupu. Ja sam učistio sa laganih 500 damage-a sada. Ja ne moram više ti igrati. Idem u penziju da jurim kokoške da skuplju. Napravim gomilu kokoške. Ja ti gitu. Nema jesta. Beži Uroš. Skreni. Skreni koliko ga nas puta da proiću. A ne u nazad ideš. Pa da. Ova puška je penicirin, ne moš. To je dobro, sad ništa nismo mogli. Imaš ih, imaš jaču pušku. Pa ako imam jaču pušku, ne znači da... Loše. Što vadiš to, pa će normalno ti je. Pa će ti naravno da igraš da igram, tu imaš pumparku. Skini pušku sljedeću. Pa ti dete, ne znaš da teraš. Ne znam. Ajde, koliko ti treba da umreš. Da ih nisi ubila, ja bi da ga nisi ubila i posao patrolova te prije vas pita. Da pita da li ti nešto nije dobro stalo.
zašto? Tamo, da daš izjavu, kažeš imala sam pumparku od Uroša. Sve, dečka je bio šamućen, sve je bilo rešeno. Ja sam izaletim. Ne lupaj. Safari meš kalaš sam dobila i autosnajper i prodala sam meš zbog toga. Oh. Da Safari meš i ja bi te prodao. Trauma. Trauma. Da upacim pare da napravim inventory Safari meš. Ali basta skjera sve da bude. Sam dobio dirt drop za hacker, ja mislim da to znam. Čovjek nije progovorio s nama ceo meč. Pa ne znam. Realota. Vidim, ja sam o tim ljudima pričao, realota. Pet. Opa. Jedan dvije pobeđene za reda. To se nije desilo. Sve pobeđene, sve izgubljene za reda. To nije desilo dugo vreme. Ejšao sam ljude. Oni treba da izgubljaju. Sam dobio novo jak skin. Na sreće. Nema. E, bože. Kristina je sve ispucala u prvom gemu. 0-4 hod, nema skiva. Pa u prvom meču. Na miražu si je ostavila duš, ojadila si kao sove i onda je kasnije bilo... Pa trebao si se povučiš kad si bilo na vrhuncu. Nije ceo dan dobro igram zapravo. Ne znam, meni je ceo dan ova dva gema stao. Ja ne mogu da garantujem da... Ja ne mogu da garantujem. Prvi na miražu. Hoćeš da ti slikam? Ne, to možda photoshopiraš. Hoćeš da ti slikam ja. Ima lažne oprave. Šta uđeš u Photoshop i samo prebaciš iz crvenog u zeleno. Samo zameniš boje. Ozar si to može. V Brkić reklamira svoj green VBK. E, VBK? Šta je VBK? Ajde, ajde sad Uroše, pitanje od milijon dolara. Šta znači VBK? Veljko Brkić posidba. Košenje. Posidba. Tako mi on posidba nema tu reč. A kosi, tata kosim ja. Kristina zaprati GREN donja crta VBK. To je onaj Brkić, onaj lik što kad smo bili desetku u Global, kad je krenuo da trči i rekao da se umorio. Kad je zadiho bio dok je trčao šorta na Mirašu. To je vatreni Ziz. E, Ziz. Ne znam o kome pričati. A Zizi, brate, onaj lik jako loš. Koji je čovjek uđe, mora igram još. Koji je čovjek imajte? Čovjek je Malboro iz Jordane. A gdje je čovjek iz Bosne? Ja sam, brate, vrati jeziš. Pa bilo je osvježenje, brate, za Bosnu. Nije, bre, tu je što... A tu je. Aj još jedan pa da im doučem, ljudi, imam ispit sutra. Jednog čovjeka iz Bosne, ali on je sramotan za Bosnu. A nije čovjek. Nije čovjek i... Vozi bočicu. A Eurotrack vozi, ima volan. Ajde, bolj. Ja opet kapitan. Jes. Ti si vođa ove ekipe. Brate, ako ti u Bosni trebaju počice, možda ti sredi. Pa neče kad je pitao, brate, jel imao kod vas motoskup? A čekaj, rešacija, motor vidio na svici. A znaš da li ima klip kako oni neki drugari teraju nekog penca, polivadi, krše se, ima 7000 pregleda na YouTube-u, ako ne više. Imam ću. Eka, sam čuo pesmu, bilo mi je sveće. Danas se omio, zovem Aco Mirjevića da mu čestite na kupovini. Si ga zvao? Nisam, ne smijem. Zvao mi jednom davno na kafu i ja sam rekao drugi put i još se nije desio. Pa zna to. E išao sam u Aco Mirjeviću osnovno? Išao sam u Mudrenje, druže. Jesu sjedili za... Osim ovdje. Nismo. S kim si sjedao? Đorđević? Sa Filipom, sa Testerom, sa... I ti se ne družiš s Testerom, imao si takav... 8 godina si što se sve sada. A ni. Si došto komentarije za Filip u TikTok? Yes. Ja što sam ja ripostao. I Filip mu je bacio ja komentar. E, znaš da se on trese na onih komentar, on ne može primi šalu. Ja sam morao da lajkom Filipu, da. Filip je najjači što snima on TikTok kola. Znači, ja sam dobio i prvi minarnu verziju. Moje se to snima, tamo Soleta. Kao Marko Đorđević. Zoriš samo jake stvari. Ima Sole kako vozi one
biciklo ono, brate. Nisiš te vjetan. Da, da. Yeah. Eto, ne mogu kao što igram, ubijam ih jako, mora da prebacim na kompu. Znaš što nisam radio? Šta? Ti bacio pak. Nisam bacio? Skraćio pak. Ja, a što nisi posjetio? Sam sam se sjetio. E, možete neko da se uradi? Ne, vratno možete. Load out. Ne, protiv strom. UMP izbacujem. A ne, to moram da... E, to je mid-tier. Paki i Brakin, druže, nam profil. Paki, malo tursko deti ubiće. Ja sad ozbiljno, koja je ta vika? Mid. Pa skraći se na papuka nema na ovoj strani. Ako ne provlačim smoke. Pa da, za ovu stranu. Tako sam da vam bacim flash! Ne, ja gledam za CT. Ček, ček. Išu flash. Išu sjelam. Bravo. Vole! Ne mogu da ubacim papovku. Sajt. Juuu. Evo. Ja, ja dobro. Ne tamo. Druga. To za ljubo. Bogdan, isprati sad. Ja sam razmišljao napred. Keep going. Let's go. Let's go. Pa, nemoj troler. Ma ga, padiš ti jam ovdje, Uroš, a? Da, to je to. Da, da. Sada uzem šlem, šlem čuva glavu. Pa brat je došlo leđe tamo. Jebi ga, boga, nemaš pozor po tim. Ja sam mislio pucao mi neku našu glavu. I pustio je tuk. Jer jeste to uradila, to vera ne. Nisa. Ovo, Kristina, što si uradila? Dobro, sam čuvala mi pušku, ali me ubila. Tako da mu dođe na isto. Boga, ja ti zamiram. Baci to, baci to. Opa. Protiramo se. Pa ti imaš dirt drop. Ja sam ga 3 sekunde, to već znam gdje. Kupio si ga? Dobio si. A, dobio si. I ubačio si, a ja nisi rekao meni da ubacim. Dobio sam u glavu bombu. Ti još mogu bolje ići, evo mi. Last bio mid. A ja gdje on stoji uštekano, on stoji na sredi tamo. Teško mi igram bez papovke. A, nije se to jasići. Osao, ja imam počinu za sve slavi. Flash mi ti otišao. Otišao još jedan.
desno. A, boks je na sajtu. Lijeva, lijeva. Stavim već. To je da niko nije za Zomar, sigurni. Ajde, ćemo B jednom za Solet, pošto Solet spava, da ga ispoštujem. Ajde. Nema da dezertirate, ako dezertirate, ja pucam u leđe. Ja bih uzal. Gdje na kejl? U nas. Reži taj dobri čar. A što je friendly fire? Nisam te uopšte gađalo. Ja sam te vidio da ga gađaš. Malo prej se njene pristave mu ubiju. Sad njega odšliš da ubiješ. To je 7 kjelta, nego ti si sjebo. Ti si slijepo preračunala. Mislim da ćeš ti umre. Vreme dokaze. Nema dokaze. Oko, čovjek križa metak u glavu. Pisam. Kako nisi putilo si mu u glavu? Češ forenci koji sad imao gdje unutrašnje rana. Skidi, skidi da je ovo gleda, da vidiš da nisam, da sad bi bio u ljegove doge. Htjela si u polja. Demo da skidam. Ja demo, ja ne vjerujem svim očima da skidam demo. Putilo si čovjek u glavu. Ovo je treba ukovanje. Treba ga bugalje. Nema ga rike brzine. Ali prijava sajte. Da sam bio zauzet istragom. Zauzet istragom sam bio i poginut možda zađu. Eto, te i čuti tu, eto, opet. Pustila si po stanca, samo ga nit. To je rasističko ponašanje. Aaaa, nisam se mi zađa rampa. Ibrahim G. Ajde, bolje pigli tamo mi. Ajde, i karakter ko ne bude pošao. Ja verujem u glavu. Ovo ta. Smog je to. Pazi flash mid. Mi se stoji ovdje i čeka nas. Ne. Logično. Zaputijem. On ima već. Mogući te rampe.
Kontra boost, kontra boost. Ovo je pet. Prpa, prpa. Jebote. Ništa, ništa, dobio sam. Da, je bilo baći pušku iz rođa. E, za mog čovjeka. Moraš da pravdaš što ulažem na sredstvo tebe. Jedan dejkav je prodao dušu djavola za tu pušku. Sam jedan. Uigranu taktiku granatiranja smo. Još jedan je. Ovo je džepo mrtvo. Pa god se prijeti. Bravo. Još uvijek je. Ljudi. Čovjek je utekao. Jedan da ga nađe da me ubije. Ja sam dao čovjeku 59 u 9. Dečko je krvario jako. Let's drop. Siguran. Da, jel je sigura? Jasno si. Evo ti kisne pištolj. Kaže jedan čovjek. Bolju mudar da sam bacio. Uzim pištolj. Marš znači. Kaže kisne pištolj. To ću zve. Kaže dva pištolja. Kako? Ako nije bavi se moja, ovo sve ti. Default su. Što bi rekao Janković. Što mi se Janković ne kaže to? Spasio sam te, Roši. Spasio sam te. Živiš. Hvala što te. Sina, pohvalja pušku. A, u glavu, kakio. Češ umreti. Gde? Bob, ostavio sam Bogdana samo, tamo povredio se. Uvijek je bio sakriven u dimu. Sve je postalo pepeo i dim. Umjerujem vam, bomba, ovaj lopin ne radi. DVD 6 u 4. Izgleda ko smo kad pucaš na manji damič. Plakit ću. Pa gusto je, biga, šta znaš. Hvala.
mislim da neki duo gubici su boss. Ti mi sigurno gubici u... Tako bi rekao prof. Ne, pumpar kupu sam tražio. Nisam sam kupio pumpar. Pre, je to za mene. Tempo, mislim da je AWP, vidio tu poziciju. Ne, ipak je ako. AWP City. Za tebe, ovo su za cijete. Nisim zapavio to što treba. Nestroj. Stavio dušu na teren. Srp. Evo, ovdje, na Heavenu imao da popuni, ja nisam robio, što ne znam. Na Heavenu sam drugio čovjek. Gde si ti bio za to vreme, Etuš? Što je pukaj? Što si pukajan jer nemaš da ti kao opremu? Zrobilo mjesto 2.40. Aj, uzmi Novaka. Ne, ja to družim, uzim 5.90, tako ću ti sve situacije provati. Uzmo čovjeka u cave-u, Ibrahim G, mora pasti. Ili je dobro jače. Pa. Lovi je, brate, dobio head. Bacimo granatu, umrći. Aj, jebi ga. Plakaću. Izdao me prijatelj, izdao me brat. Tačno. 2-3-2, mrš. Mnogo dobar pancija. Hoćete da zaletimo samo B i da se završi naša karijera na ovoj strani. Koja karijera, ako bijem pumparku sada? I Diku, to je i Sova s nama. Ima to. To bi izdragionici. Jebik, pokušaj. Prvo skoči pa neći kopa. Čovjek je na sejs. Aj, uzmite timeout, vraćate se za 2 minuta. A timeout nije 2 minuta, nego 30 sekundi, ej, ej.
To je to. No to je to. Znači. Ekipa spava. Ja sam dao glas, al... Kad vi imate, imamo se sveći. Pozno, dobio sam čovjeku koji je mogo. Be. Be? A daj bre, lik mi dao glavu odmah. Hvala. Evo ga pojačanje. Oni su uzeli taj malo. 0-9 se razigra. Ba jasno. I mi je zakasnio. Ali drugi te malo ti je... Zakasnio. Nestao. Ja sam zvao Lava Alve. Ništa je da reklamiraju. Hello. Ovo da to želim s vama. Ajde baci 250. A? Šta ti bacim? 250. Vi naravno se trese od heroina. Ići na speedu to, krek, šta je? Samo meni se trese čovjek ovako. Pogledajte ovo što radi. Ti si majster. Kako to radimo to? Because I'm full of prayer before corona, my number is dead. Pitam u kojoj poziciji idu. Samo da zagim. Gore! Kako lik bejtve. Jebik. Igram iti. Tako se peše više, bro. Ja igram na B, sa Bogdanom. Aj Bogdan B. Prvam da vam smokam rampu duboko, da znate. Imate smok dole na... Samo ti bacam. Ok, idi mi slobodno. Au, heaven. Amen. Mogu je da mi prođe na timing u Red Room, nisam sigurna. To je mnogo dobro. Ima rampa? Ne vidim je ništa, što prišli su. Amen. Mid. Incendiary out. Kev. Dobio glavu, mošt. Rampa. Idu rampa. Ne da mi kočiš. Fire.
500 mač. Kill, 500 mač. Rampa. Daj, velike dači. Ajde, što si sisa. Bože. Pa se znači bolje nešto ti ja ne radim ništa. Rating tvoja before corona. On da se. A je, ko pušite rampu, nešto, bilo što. Evo već. Daj Bože da uspijem da zapalim ovog ovdje. Low je, vam pa. Ola, kako nemaš pare? Donira sam liku futbolera. Uzmi mi za izo. Nemaš. Okej. Au. Ima je otrava, ne vidim je bati ovu kolegu se. Gdje si otrava? Pa to je to. Bombing.
Jedan. Može ti bude mi do toga. Job. 53 bio je half. Neću ti vrići. Sada ću izim. Igra mid. Bio mid jedan, pa sam ovo pa nije blizu. Just. Bro. Urošeno bude. Bedroom. Imaš ga. Na rundu. Bacili bombu ispred B. Još. Jedan sam pištolj, ja sam u sranje. Iže. To je ispred rampu. Jedan sajt. Drugi ne znam. Gdje je sigurno? Nesre. Grenade out.
rampa? Rampa je. Dođe ruš. Dođe ruš. Čekaš. Pijem 2700, šta ti da? Puška je sve rečeo. Si dao drop, si dao se čekaj ovo. Let's move out. Turči na sebe. Turči igra futbol. Rampa. Prođe spetljena. Rampa. Okay,
Još jedan. Dva su živa. Prvi što je spawn, brate, prolazi i idu ka... ...oranđasti. Otišli u water, doći ti sa side. Možda mi dođe, jel? Donut. Bro. Dosta, da, pušim. Ti već ušti sajt, gdje. Nije. Ne mogu, najstraj. Prema mid, možda rotira prema B. Da mi dobijemo rodu. Nula. Ajde, opite. Ostadi bep u razoru. Uđi u kev najbolje. Kevi da su zajedno pa da idu na rit. S kim zajedno? S Bogdanom? Šta da radim? Pa ne znam. Rampa. Opa sajci. Biti Ibrahim G druž. Druže najče. Šta še gubim ja? Nema što mi je bolje. Ima vispih. Da. Onda situacija bi okrenula. To je najtraji. A, saj taj je pijeli mid 100%. Neko igrao je tu. Date flasheve za A sajt? Mokovi da, ali... A imaš i skeva da ga baciš. Sam dva puta na sajt. Ja mogu da izmislim. Imaš vode, brate. Uđeš i baciš iznutra. Gore samo. A, top. E, aj sad. Ajde. Aj se predamo, Kristina, ja nas ne ubija. Da, da radim. Imaš ruk i on ti hapsi. Imaš na B da vičeš. Ubijaj. Bro. Bravo. Može još jedan da bude doma. Tam pa lako, ljudi. Bravo, Chris.
Tempo zadnji. Falcon, minus 60. Ne moraš da ga... On je napustio kuću velikog brata. Može se. Čestitam Kristina, saboru sam na svojoj rundi. A što kažeš, bilo ih 3-0? Da. Hvala da kupio sajt. Da, da, da. Te mi se to priviđa spavati. Aj smo ovaj mimik. Aj s. Mi daš da ćeš za prvi sat odat ovo ovog. Vidim više ljudi na sebi. Ja bih ga sajt, ne vidim ništa. Bra. Donat, on je donat, donat. Donat sa tem. Mislim da ti je otiš kom idu. Prati, da. Ovo se zove. Kako? Pušku. Bacimo tamo. Drži ruši. Aj polako igrati, ne moramo završiti baš u... Mogu iPad da kopimo koji su. Igra neko, neće, neće. To će neće, neće. Prvi put pravac. Oči ja. Jeba, neke na skamp. A jedan mi brat, ispušu dole od kutije. Proše, ne što menjamo već. Nemoj da ideš sam. Najstroj. User disconnected from your channel. Bye bye. Bye bye. Buddy disconnected from your channel. User disconnected from your channel. Umorio sam sve za njega. Predo, posle njega nisam ovdje. Predo, znači nisam imao snage da razmišljam posle njega. Još kad sam vidio pružetića, gdje sam bio u tvojeg prosto brusala. Čekaj, dobio sam drop neki. Night... Uuuu! Zdobio. Pa skin za revolver. Bone mask. Neki znak, ja sam dobio skin za MP5, ti za revolver. Što smo reći. Ovaj game je uspalo. Epo, ja imam skin za papovku skraćenu, jebote život. Dobio sam prošli put. Ti si stvarno igrač? 0.86 sam zaradio to.
O bože. Realno imao je mnogo materijala za ovaj. Preko. Pa mi imamo dosta toga da više. Sole, možda gleda da vam bude zanimljivo. Bata pa sam vas nije kada reaguje na moju prozivku. Što si mu rekao? Da mora da kupim zelenu bavijsku boju. Bilo jače da je drži. Šta? Jedan nije rekao dve reći. Nije on ovaj drugi pacijent. Srce na terenu. Čekaj, CD ne može Pavlovka? Ne može. To je Max 7. Ide umjesto toga. Te revolver da ste. Preto, obađao sam. Ne da si gledaš, dosta. Revolvere i papovku. Si mnogo jak jedan sljedeći put. Sljedeći put je sljedeća sreda. Misliš?